Dobrodošli. Dobro večer, drage prijatelji, deco, roditelji, bake i deke, svi naši gosti. Dobrodošli na Kometinu petu po redu novogodišnju zabavu. Drago nam je što ćete sa nama pevati, igrati, radovati se. Obeležiti sve predstojeće praznike, najdužu noć i najkraći dan, sretnu Božju i sretnu Novu godinu. I što ćemo večeras jedni drugima ponovo poželiti još najmanje 100 godina sreće, zdravlja i prijateljstva. A imat ćemo i večeras misteriozni gost? A da, imat ćemo i misterioznog gosta. Evo blagodatke za vas, pogledajte ko je. Dođe Krzdinjak da obraduje nas. Seda brada, crven obraz. Deda Mraz. Tačno, Deda Mraz, glavom i bradom. Pa dok čekamo tog dragog gosta, dozvolite da se predstavimo. Ovo je moja prijateljica Ana Radnica Bag, a ja sam Marta Janović. Ovo su, kako znate, naše prijatelji iz Komete. Najstarija grupica, 10-ak drugara. Članovi grupe Mali svet.